A kako mi vidimo naš grad i kako vidimo svet oko nas? Koliko putujemo? Da li smo hrabri da krenemo u neke pohode koji su potpuno nepoznati, ali nam šire vidike i nekako daju nova saznanja i nas menjaju jednom za svagda i to uvek na bolje? Govorimo o putovanjima, pričamo o iskustvima. Sonja Lapetanov sa mnom u studiju emisije za Beograd. Pa mogu da kažem pre svega dobrodošli i gotovo da ste proputovali čitav svet. Pa još malo mi neke destinacije nedostaju, ali valjda ću smoći snage, zdravlja i para da to još nadoknadim, te neke destinacije koje nisam videla, koje su doduše daleke, ali su dostižne. Zašto? Zbog toga što uvek možete da nađete jeftinije putovanje. Ne mora sve da se desi kao aranžman preko neke turističke agencije. Sada je internet moćan i mladi ljudi se jako lepo snalaze sa hostelima, znači smeštaju hostelima, onda taj couch surfing, surfing je isto jako zanimljiv. To su putovanja koje se realizuju isto preko interneta, tako što se nađe neka porodica koja negde u nekom delu sveta ustupa kauč, odnosno krevet, i verovatno i da vas vodi po gradu, ali nemate nikakvu obavezu prema njima u smislu da ih vi primite u Beogradu. To se preko interneta dobiju pohvale, minusi ili plusevi, i onda neko drugi, ako vi recimo boravite na Madagaskaru, ne mora da znači da će doći neko odatle. Doći neko iz Španije kod vas po preporuci. I sada, kako su izgledala vaše prva putovanja u nepoznato? Dakle, u one krajeve u kojima do tada niste bili, koji su bili veliki izazov i, dakle, pomalo rizik? Pa ko rizikuje, taj dobije. To je ono, ja nemam predrasu da ja idem i u nepoznato i opasno. Možda ćete vidjeti sad ovim fotografijama, donela sam vam neke koje još nisu objavljene, nisu puštane nigde, ni na kojoj televiziji. Možete da prokomentarišete malo slobodno. Ovo je negde u Navranu u Africi, negde u Africi sa životinjama koje ja beskrajno volim, kojih se ne bojim. Ovo je recimo u Alžiru, tako proba se čaj, proba se hrana. Ovo je naravno jedan beli meda. Sa mog nedavnog putovanja, prvi put sam putovala u hladnoću, odnosno bila sam u Laponiji, u Finskoj, na severu našeg kontinenta, na polarnom krugu, u potrazi za Aurorom Borealis, koja je sad odjednom postala hit. Danas sam ponovo gledala jedan prilog da postoji neki avion koji leti sa Novog Zelanda u pravcu ne Aurore Borealis na sever, nego na ovu Australis. I to su fantastični doživljaji, očaravajuće slike tih vetrova i tih zraka sunca, sa sunčevih pega koji stižu u ionosferu, koji se mešaju sa strujama na našoj planeti. To je nešto zaista uzbudljivo. A ti prvi putevi i ta prva saznanja i rizik? Prva putovanja, pa da vam kažem, ja sam putovala agencijski. Bilo je tada to mnogo jeftinije, mnogo dostupnije i bezbednije. Vi imate vodiča odavde, imate lokalnog vodiča i bezbedni ste. Čak i onim zemljama koje su možda rizične, vi imate čak i... Mi smo putovali, recimo, po Jemenu sa eskortima, sa vojnicima koji su nas pratili, sa dugim cevima koji su nas imali u rukama, koji su nas čuvali. Ste se bojali? Pa znate šta, prvo se malo bojite, posle vam je sve jedno, vidite takve lepote i susrećete se sa nekim neverovatnim stvarima, prosto zaboravite. Ja sam se... Znate šta, ja sam se više plašila, recimo, u Bangkoku, koji je jedan opasan grad, tamo kad zalutate, pat-pong, pa one uličice sporedne, to je... Gradovi su opasni, to mogu da vas opljačkaju. Nairobi je opasan grad. Ako vide, recimo, da nosite lančić ili minđuše, mi smo upozoravali naše saputnice. Čak i Rio de Janeiro, znamo isto priče, predivna plaža, Copacabana, ali čuvajte stvari. Čuvajte stvari. Ne nosite ih zapravo sa sobom. Ili ona čuvena plaža Ipanema, koju naši turisti zovu Ipanema. U trenutku nestane sve, naravno. Sad su to mali ograđeni prostori u kojima imate sigurnost, imate vodu i sokove i tuševe, ali ste opet u nekakvom zabranu, znači nemate slobode. Drugu, to moru se kupati baš i nije, su veliki talasi. Onda, tu je odbojka, tu je zabava i klinci koji su prelepi, zgodni, zamajavaju vas. Jedna vas zamajava, drugi radi. A gore, na kraju plaže, na vrhu plaže stoje momci koji eventualno mogu i da ih odbrane. Znači, to je jedan lanac tih mladih ljudi koji se bave, eto, građan naš i jedan saputnik je nešto prčkao, kopao prstićima po pesku i našo fantastičan zlatni lanac, Slavoljub, moji saputnik. Šta uradio sa njim?
Ko nađe ovo, to njegovo, jel? Taknuto, maknuto, šta to znači? Moje je za... Da, i ko zna kad je tu ostavljeno, bačeno. Naravno, zaboravljeno, kako u onoj gomili peska da zapamtite da li ste to ostavili tamo ili ovamo ili pored neke konzerve ili neke flaše. Da. Tako je to, da. Ove, to je to. Ovde pred nama imamo vaše knjige. Neke od njih ćemo pokloniti i gledaocima, ali vodite li evidenciju, Sonja, o tome koliko ste zemalja proputovali, videli? Pa preko 100. Ali svi mi pitaju, pa kako si to uspela? Pa kažem, znate šta ovako, kad pogledate da se Jugoslavija raspala, to je već 6, 5. Da se raspao Sovjetski savez, molim lepo. Čehoslovačka se razdvojila. Znači, već dve zemlje imam, nekad je bila DDR i Nemačka, sad je to jedna zemlja, ali onda je bila DDR i Nemačka. Da. Tako da sam ja skupila mnogo, mnogo zemalja, putovala sam kao dete sa roditeljima. Jer znate šta, ono, u ljudskom rodu je već svojstveno da migrira, da putuje, da se kreće. Mi se svakog dana krećemo. Nama je to u krvi, u genima. Sad neki su se olenjili pa sede kod kuće pa čitaju knjige ili gledaju televiziju. Ja i dalje sledim taj prastari ritam koji treperi stalno u meni. Tako da sam, eto, kad sam zbrojala i te i naravno u Zlatnu doba baleta Narodnog pozorišta, čiji sam bila dugogodišnji član, i tada smo putovali turneje od Švajcarske, Berlina, Italije, Japana. Mnogo smo zaista putovali, bili smo jedan dobar, čvrst baletski ansambl iz Zlatnog doba njegovog postojanja. Ovih dana, kako proleće dolazi, dosta razmišljamo o putovanjima, lepi dani su pred nama, već su tu. Kada zatvorite oči, možda pred spavanje, koja zemlja vam je ovih dana u najlepšem sećanju? Pa, Irska. Nešto kasnije, htela sam da idem na Island, jer ja sam sad opet sebi uvrtela u glavu. Ja moram da vidim Aurora Borealis ponovo u jednom drugom izdanju. Ono se najbolje vidi sa tih severnih geografskih širina, sa Islanda isto postoji. Island je inače jedna divna, divna, jedno veliko ostrvo sa tim gejzirima i tom divnom prirodom, ali Aurora se gleda zimi, a ne sad. Tako da planiram Irsku i sad idu praznici, uskršnji, prvomajski, to kad se sve veže, to bude mnogo, mnogo dana. Pa planiram, znate šta, Evropa je sada dostupna, letovi, vi imate recimo letove koji su jako jeftini iz Budimpešte, iz Temišvara, vi možete da letite za Bari za 10 ili 20 evra. Taj deo Italije je fantastičan, Pulja je fantastičan deo Italije, to zaista vredi za te pare. Jeste da možete da nosite jednu malu torbicu, sve što je preko, to morate da platite, ali i to je možda, to je najskuplja stavka ako imate višak bagaža. A karta je, eto, postoje low cost kompanije, evo i mi smo danas, čujem, proglašene naša Air Serbia za najbolji prevoznik, avioprevoznik, dobio veliku nagradu i veliko, što kažu, ukazali su onako čast. To je lepo, to raduje i sad je na neki način sve blizu. Ja volim jako bliski i daleki istok, ali eto vidite i sami, dešavaju se neke stvari koje su van naših moći, van to, mi ne možemo tu ništa. Ali dobro, s druge strane, ako se tako razmišlja, dakle, opasnost je u čitavoj Evropi. I dakle, nikada ne znate, ne daj Bože, šta se može desiti, tako da nekako ne treba stati putovati, ne treba to ljude da spreči da vide neke destinacije. Jer poprilično agencije, ne poprilično, nego vrlo dobro znaju gde vas vode, kako vas vode i prekidaju bilo kakve destinacije ukoliko postoji tamo bezbedonosni rizik. Šta se dešava, evo, London je omiljena destinacija naših mladih ljudi. Kako sad stati? Desilo se, desilo se. Opreznosti, majka porculanske vazne, ako ne idete tamo, ali više ne znate... Majka porculanske vazne. Opreznosti. Više ne znate gde da odete, ali kad bi polazili od predrasuda i od toga, ja odeću ovo, odeću ono, pa znate šta, meni sad može da se desi da izađem i da mi padne neka saksija na glavu. To je već neko drugi određuje šta će i kad će da vam se desi. Zato ne treba odustajati od putovanja, ona su dragocena, ona upotpunjuju svest i dušu i telo. Ja sam samim tim osoba koja sebe smatra i okolina me smatra bogatom. Ne u smislu novca, ne u smislu... Možda sam bogata zato što ako nešto jurim u životu, jurim slobodu. Ali moje bogatstvo je unutra, tu u srcu, u duši. Ja to pamtim i to meni niko ne može da oduzme. I eto, putem knjiga i putem stalnog pisanja putopisa ja osvežavam te svoje uspomene i vraćam se
i osluškujem šta je bilo, kako je bilo, pa kažem, Bože, šta sam ja sve prošla. To je zaista divno. A možete li da kažete da ste određene predrasude razbili i promenili stavove kada ste otišli u određenu zemlju? Pa, znate šta, putovala sam već u startu bez predrasude. Mm-hmm. Ako imate predrasude, možda sam već pričala se, ali nije loše ponavljati se. Otišla sam u Sudan sa upozorenjima. Nemoj to, nemoj to, nemoj to. Naš četiri devojke smo išli, žene. Te nemoj da prekrstiš noge, te nemoj ovo, te nemoj ono, kako ću da sedim. I kad smo otišli u Sudan, to je istog trenutka, u Kartumu su se razbile te predrasude i to što smo mi u stvari hteli da poštujemo pravila, običaje, veru, ponašanje, vaspitanje. Što ste voljeli zemlju u koju idete. Tako, naravno. I to je ono što, što kaže, kao prilika čini lopova. Ako ti zazivaš i šetaš sa nekim nakitom i ako provociraš ljude, naravno, postoji mogućnost uvek da se nešto... I šta će ti nakit na odmoru si? U tako jednoj zemlji. Ali ja sam imala jednu saputnicu iz Novog Sada, kažem, pa šta će ti to? A ona je bila sveže razvedena, kaže, nikad se ne zna šta može da se desi i ko može da nađe i onda puf, puf. Da budem spremna. Da budem spremna. I naravno, šta se desilo ne i onoj drugoj, da su neku bižuteriju koja je fantastično izgledala, otkinuli sa uha. I to, inače, uho jako krvari. To je krvarilo kao da su je ono, ne znam, karotidu ovde isekli. Ljudi često imaju, kažem, predrasudu upravo zbog toga što ne znaju nešto o određenoj zemlji, što su čuli raznorazne glasine i priče, a nekako se čini da sa svim strahovima što se više približite, manje se bojite. Jel? Što Naravno. Više upoznate nešto, manje će vas zastrašivati. Tako je, više se vrata otvara, više se tih katanaca otvara, tih pečata. Mm-hmm. To kaže, sedam pečata odjednom se otvori. Nekad vam je to velika tajna onda. Pazite, recimo, ja ovde, kad kažem, ne bi trebala da idem u Transilvaniju, tamo je u dvorac Drakulin, sad će neki slepi miševi, neki vampiri da me... To su već predrasude, neki strahovi. Dobro, to su već druga galaksija. Postoje ljudi koji nisu ne vole da se kreću, njima je dovoljno da sede u svom domu, da iz fotelje gledaju svet, gledaju televiziju, čitaju knjige, putuju iz fotelje i to je lepo, to je neko opredeljenje. Sve je legitimno što vam prija, naravno, a da ne ugrožava za drugi. Hvala Bogu, i najvažnije da to što radite da vam prija, da vas ne boli. Za sam kraj, Sonja, ovog razgovora, hvala što ste podelili svoje misli o putovanju i svoje saznanje i iskustva. Koje knjige zapravo poklanjamo našim dragim gledalcima, pa da onda iz prve ruke saznaju vaše mišljenje i vaše uspomene. Dve su ovde, samo moje, nema ih rasprodato. Uh-huh. To je Mama Afrika i Rajska ostrva, a ove ostale možete dragim gledalcima da poklonite, nek čitaju, nek uživaju. Mislim da, da sam to lepo, sa puno ljubavi i strasti ispisala iz moje vizure. Tu su ukusi, tu su mirisi. I neka kroz vaše ove reči i dakle vaše iskustvo otputuju u neke Naravno, druge zemlje i svetove. Naravno, to je lepa Indonezija, to je Zeleni kontinent, posljednja šesta knjiga, Mundo Maja, svašta nešto, ceo svet. Da, što bi rekli, neki svet na dlanu. Neki, da. Hvala puno, Sonja. Vidimo se nekom drugom prilikom Naravno, sa drugim temama. Naravno, tu sam za vas.